Ajmo da čujemo sad, kako ide? Super! Koga si se odrao do sad? Boje. Čovjek Boje. Dominira. Bravo. Nećeš ga više. Ovo je kao counter. Tu, oh. E, stavko, da nastaviš da igraš, znaš? Ovo je tako. Što je jedno za nas da su... O, o! A ide. Kako ste zadovoljni s ovim čudovnicima? Naježio sam se malo. Jel da? Znači, djelo je. Veoma, sad, djelo je malo drugačije, ne mogu sad da pričam o tome. Idemo! Idemo i to je tome! Kaka trema, vidi me, to je ozbiljna priča. Strahinja, prvi pik na draftu. Čemu sve služi objektiv, pa to je nevjerojatno. Na loži da ima vode tu, a? Prospit ima vode tu, a? Ima. Povodio sam sočiva, tako da... Da, sve u redu. Kako si iskresila, sve u brke. Ma je, ovi crno, ovaj sedi čovjek. Sedi čovjek. Taj sedi čovjek. Ne sedi, on stoji. Samo pogađa trojke, dvojke, sve. Katastrofa. Imaš... Ovo je puca ovdje, Kalimero. Sad ga poljubi da prođe. Robin Hood i William Tell po 52. Šta očekujete sad u superfinalu? Pa, ko ima više evra, neka pobedi. Milica. A to su inače moji igrači koji više neće biti moji igrači. Znači to je... Odričem ih se, gotovo, kraj. Reci Kalimero, odričem se, odričem završili se. Završili su na, drugoj, na drugim klimatskim uslovima. Klimatskim uslovima? Klimatskim uslovima. To su zbog Klimenta i zbog ovog... Kalimeranski, ja nisam skinao bradu od juče, nisam stigao. Ne, ta će se vidi. Da si... Leti mi se za noge. Antena. Evo, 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 da se vidi ovdje odmah zbog brade. To. I sve toga nema. Imam biciklističke igače. Da, ne, ne ti ćeš na biciklizmu izdominiraš, ja mu te reći. Tako je. E, neću i kolega... da ja pobedim. Meni klasično loš dan. Klasično. I u životu. A dešava se. Dešava se i najboljima. Šta kažu navijači? Sivusa? Pa ništa, mora da se navijem. Si zadovoljan njihovom igrom? Bili su okej. Okay. Ko se najviše istakao? Za početak. A za kraj? Najviše se istakao Mali Marković. Mali Marković, da, dečko je baš simpatičan, znači ima dobar rad, nogu, ruku, sve ono. Baš je onako. Tako je. E, sad ne, sad da vidimo. Proroci za kosme, ali od deli kos, znači odrali ste s Cerenama, tako? Pa dobro, šta, kako se to desilo? Šta se to vežbalo godinama tamo? Je, ili taj vazduh sa planine, kako, šta je to uticalo? Vazduh sa planine, teži uslovi. Da, opravi za Evo, ima još jedan striptiz ovde. Pa mislim, stvarno, šta je danas ovo, te fotograf sad? Danas je ovo. Ekipa Henkel, pobednik, izvozi. Je li to pobednički striptiz ili šta? Slobo, reci, slobodno. Ne, nikakav. Nije, nikakav. Možda ti to bolje. Ekipa Deli Kos. Ekipa Deli Kosa, pobednik. U trojkama, je li tako je? Kako tako, ime, prezime? Aleksa Marić. Aleksa, ništa, donesi ove krštenicu i dve slike i vidiš klub. Ne, evo sad ćete svi... Rekord staze, 72 metra, bravo Aleksandra! Izvinjavam se, Jelena, da li možemo ovako, mi smo papir, neko nam je uništio, možeš ti papir, no, ali stele su izvađene, ali ja mislim da je bilo 61. Ja sam upisala. Daj mi imamo samo 39 i 61. Ne, pa nije, skupaj ovdje. Lep pokušaj. Nije loše, smo mi uzeli strele, mi smo uzeli nebo, mi smo nebo zemlje. Definitivno je to. Pratite nas ili ćemo mi pratiti vas.